Ja mislim da smo mi pre svega bili ovde servis mladim ljudima u Pirotu svih ovih 30 godina. A u onim zatim vremenima mi smo upošljavali godišnje po 4-5 hiljada rodilaca. Nažalost, poslije vreme nije situacija ni približno takva. Međutim, opet, mladi mogu ima na koga i da se oslone, i mogu da se oslone. U principu, mi da danas u proseku zapošljavamo stotinak mladinaca dnevno, što je za ekonomske prilike ne samo u gradu i regionu i republici celo. Mislim, zavidan cifra. Trudit ćemo se, ovo nas ćemo motivisati još više da radimo, tako da nadam se da će dobro da trajati, barem još toliko, još 40 godina.